Dobroveče, dragi gledaoci. Na vaše iznenađenja i na moje, sa nama večeras moja među prvim drugaricama u realitiju, Marijana Zonjić. Marijano, dobroveče. Drugarica. Pa jeste, mi smo se baš družili. Dobroveče, Dejane. Iskreno rekla sam ti da mi je jako čudno što sam ovde trenutno, jer kad sam dobila poziv, bila sam u fazonu, joj, sad će ovo da ispadne, znaš, kao da ciljano na nešto, međutim, shvatila sam da ja više nemam kome da se pravdam za bilo što u životu, tako da hvala ti na lepim rečima koje si mi uputio posle svega što sam ja rekla za tebe. Jesi, Bog mi nisi me štedila nima, ali što to? Pa dobro, ja sam, mislim, pristrasna sam, subjektivna kad su moji prijatelji u pitanju, tako da nadam se da me razumeš, ali eto, prošlo, bilo pa prošlo. A ja nikad. Znam da nisi. Stvarno nisam nikad. Postoje osobe za koje sam rekao nikad ne bi negativno komentarisao. Postoje osobe koje ću trajno do određenog vremena komentarisati negativno. Da, okej. Ali kad smo se bili čuli, bilo mi je znaš onako čudno kao, brate, doći ćeš u emisiju, sad će to da ono napišu. Ona baba. Da, znam. Da se probudi jedna baba onako na paž. Ali baš nema veze s tim, uopšte nije bilo u tom fazonu. Da se potencira neka tema. Mislim da je ovo više neko kao... Pa onako naše. Da. Znaš šta ja volim kod tebe? Zato što si komentarisala uvek jake teme, uvek si komentarisala reality. Negde, nisi imala priliku možda da komentarišeš ili nisu ti davali voditelji kao tu priliku da komentarišeš onako kako treba, a uvek si imala dobar komentar. Čak i kad sam bio u pitanju, ali mi je bilo drago što ti tad nisu davali, razumiješ, ali za neke ljude si mogla malo jače. Pa jesam, ali meni uvek bude žao posle toga, znaš. Ali sad sa ove tačke gledišta, kad je i prošlo toliko godina, mislim već 3 nešto godine su prošlo od tada, ko su tebi ti ljudi, razumeš? I treba da udariš po njima. Šta su oni meni sve radili, šta su pričali za mene i trebala sam. Ali nema veze, bitno se završilo, hvala Bogu, i da se više neće ponoviti i da više nemam kontakt sa tim osobama, tako da nema potrebe ni da pratim. Mislim, ima ajde donekle, zato što sam i dalje u tom reality, razumeš, okruženju i to sve. Moram da ispoštujem neke emisije, ali ne pratim uopšte njihove živote, niti znam šta rade, čime se bave napolju. Fokusiram se na sebe, imam i svojih problema preko glave, tako da mislim... Daj odmah jedan problem koji imaš, reci ovde da ga rešimo. Pa evo, stan mi se završa, moram sad, mislim... Jesi kupila stan? Jesam, kupila sam stan za nekih meseci po 2, otprilike gotova, to je bio stan u izgradnji i mene su često napadali kao, evo, ova priča ima stanove, ovo ono snima se u tuđim stanovima. Pa normalno ću biti u drugom stanu dok se moj ne završi, mislim da ću biti, razumeš? Tako da čekam da se završi, otprilike meseci, pa onda mi kreće pakao, znaš i sam kako to sve funkcioniše. Onda je tu bila i kuća koju sam isto napravila, tako da mi je to... Hvala ti rad, pa ti se bacila u nekretnine. Da, ali to je stvarno najbolji način zarade. Mislim, shvatila sam vremenom. Međutim, tu su i pesme, koje isto, pesme uopšte nisu jeftin sport. Tako da sve me to košta i onda sam se fokusirala više na to. A što se tiče realitija i tih ljudi, mislim, nekim je sa srećom sve što dalje od mene. Koliko ti je reality doneo, na primjer, u karijeri sada kada snimiš pesmu? I je li ti lakše ili teže? Reality nosi neki vagon sa sobom koji, ja kažem da uđe Nobelovac u reality, pada mu sve u vodu, on je reality učesnik i to je to. Na primjer, to i meni bio problem do skoro. Ja sam skapirala, na primjer, evo dajem primjer, Lepi Mića bi čak da uđe Messi sutra u reality, on bi ga napravio. Da, jeste, izvrnuo bi ga. Razumeš, sve to tako funkcioniše, jer ti prosto nemaš prostora, nemaš sredstva da se opravdaš, šta god ti da pričaš, oni će govoriti nešto drugačije i ja sam se uvek, to je bila moja najveća greška, zato što se pravdam. I što se više pravdaš, to neš dublje. Jer ja nemam telefon, nemam ništa da pokažem crno na belo da sam ja u pravu ili nisam u pravu, razumeš? I onda su oni mene kanali jer vide da se ja primam, da sam ja primalica i da prosto se iznerviram zbog sitnice, zbog jednog lošeg komentara, ali iskreno izgradio me i naučio me da sad apsolutno nema potrebe, ja nemam kome stvarno više da se pravdam se sebi, svojoj porodici i najmilijima. Ovo ostalo, ja sam navikla da se probudim i pročitam neki negativni komentar. Nekad se zapitam zašto tako misle o meni, s obzirom da i, posle svih tih osoba koje su prošle kroz te sezone, nisam baš najgora, ali tako me komentarišu, razumeš? Ali nema veze, šta je tu je? A te nerviraju ti komentari? Po početku jesu, ja sam plakala kad pročitam tako neki komentar meni i bude mi loše. Bukvalno depresija me uhvati, ali sad bude mi sve smiješno, zato što vidiš profil te osobe koje komentariše, to su uglavnom zaključani profili, nemaju pratioce, lažne slike. Nikome nikad u životu nije sreo i rekao u oče, ti si takva, sram te bilo zbog ovog. Niko, nego sve su to pohvale, cici, mici, bla, bla, bla.
I onda sam shvatila sve kako funkcioniše, tako da iskreno ne interesujem. I što bolje. Što više te pljuju, to je bolje, iskreno. Tako da što si više na meti, to si interesantniji i neka pljuju. Iskreno. Realno. Ja znam, na primjer, kad izlazi emisija i kad krenu, na primjer, sad izađe promo, u komentarima nema šta nema. Ja znam da će to biti dobro. Ako nema nikog, meni bude, rekao, nešto se da nije dobro. Da, pokvario sam čim nema nikog da me vređa. Uglavnom, kad me vređaju, to bude stvarno dobro. Nekako, navikao sam da živim uz taj hejt. I ja isto. I prosto prilagođavam osobe oko sebe da se naviknu takođe, pošto su okružene i tipa kad okače sliku story sa mnom. Moji roditelji su bili svedoci da tipa sedim kući sa tatom, sa mamom, komentarišemo nešto, iz ovih novinari pitaju kao vaša ćerka se nalazi tu i tu sa tim i tim, a ja sedim pored njih, razumeš? Tako da... Kako su oni reagovali na sve komentare? Ajde da počnemo, ako... Generalno, ja tebe nikad nisam upoznao kao da sam te upoznao i mislim da ti ni publiku upoznao. Nismo ni imali ni priliku, ni dobro, izdešavale su se neke stvari i to sve. Mislim, tih 10 meseci u realitiju svako vodi svoju neku priču i prosto zbog nekih pitanja, klipova i svega toga da ne bi došlo do toga, postoji distanca. Što se tiče toga, mislim, stvarno mi je najbitnije šta mi je porodica. Mislim, meni su oni sve. Sve na svetu i za njih dajem sve. Moj otac je nakon prve sezone i dobio šećer zbog mog učešća, zato što su tu bile neke teme, povezivana sam bila sa nekim pevačima koji nisu baš na lepom glasu danas i jako je bilo kritično kad sam izašla. Međutim, sada ja komuniciram sa njima kao da smo prijatelji, najbolji drugari, ortaci, razumeju me, 100% podržavaju me u svemu i to mi je jako drago i najbitnije, jer nekako ostvarila sam se, ajde kažem, u svakom smislu, pošto sam devojka, razumeš, i prosto nema potrebe da zavisim od bilo koga i oni su ponosni na to jer znaju da sam sutra sigurna. I što god da se desi, ja imam nešto svoje iza sebe. Tako da navikli su i oni na te komentare, isto im je kriv jer znaju ko sam, šta sam, tu su bili i loši komentari od moje rodbine, kao u fazonu. Ja potičem iz porodice, znate kakva je Crna Gora, moj otac je bio inspektor, njegovi roditelji su bili profesori, poznati su bili jako dugo dole u Crnoj Gori, mislim u bivšoj Jugoslaviji tada. Baš su bili cenjeni, naša porodica je bila jako cenjena. Od moje mame svi su bili doktori i ja sam krenula tim putem. Koju si školu ti išla? Ja sam završila gimnaziju, bila sam bubalo, bubalo, baš letnji raspust, svi se provode, svi se vesele, deca se igraju, ja bubam, čitam lektire. Da budem prva koja je pročitala, tako da završila sam i pravni, upala sam na budžet u top 100 najboljih studenta u Crnoj Gori, tako da i za to postoje isto dokazi, mislim, nema potrebe da se pravdam. A otkud ti onda da uđeš u reality? Naprimjer, imala si lepo odrastanje. Jesam, imala sam sve, bukvalno sve što sam poželjela, ja sam imala i dan danas. I tata mi je pomogao oko stana. Mislim, ljudi se pitaju kao, otkud njoj sad pare toliki za kuću, za stan, pa ja imam svoju porodicu za sebe, hvala Bogu, pa ja imam. Bilo je, znaš kako je to bilo? Radila sam kao novinarka. Stvarno? Da, dnevne novine Dana, ako ste čuli, dole kod nas. Pisala sam tu neku šarenu stranu, prodavala sam knjige i stvarno plate su bile katastrofalne, kao i dan danas dole. Tako da otišla sam u restoran da proslavim Novu godinu sa svojim društvom i ja sam generalno pevala za moje društvo. Uvijek mi je bila nekako sramota, trema i kako smo vremenom, kako je odmicalo veče, ja sam malo popila. I kaže moj drugar pevač, može Marijana da otpeva neku pesmu, čisto za nas i naravno pevač me pustio, pozdrav za Cakija Kalača, on je kod nas dole poznat. Prva pesma jedina koju sam znala bila je zapravo Kukavica od Cece. I ja sam tu pevala i krenuli su ljudi da mi donose bakšiš, meni je bilo, znaš kao neko ti daje pare. Baš mi je bilo nekako glupo i neprijatno, međutim on je rekao uzmi kao. I posle mi je prišao i rekao daj da sedi da porazgovaramo. I kaže, mlada si, vrckava si, naučit ćeš repertoar vremenom, naučit ćemo te tehnikama kako i šta. Jel bi ti mogla da kreneš od sutra sa nama da radiš? I meni je to bilo nekako, ja sam od uvek od malih nogu gledala kad god mi dođu gosti, ja uzem danijski i kao pevam njima i tražim posle pare. Dođe mi tetka iz Amerike koja je bila puna para, ja joj otpevam pesmu, popnem se na stoj i kažem tetka vadi pare. Pa ti sad kad budeš pepala stavno, zovi tetku, otpevaju na slušalice. Tako da to je neka anegdota iz detinjstva koji dan danas pamtimo, tako da se od malena znala otprilike šta ću ja da radim, čak sam išla u crkveni hor. Mene je samo to zanimalo, bez obzira što sam ja pozavršavala te sve škole i što sam bila jako dobar učenik, ipak me više vuklo to nešto drugo. Tako da od te noći to zapravo kreće i moj tata ništa nije znao. Ja sam bukvalno kad je on
išao, pošto je generalno uveče išao na posao, ja sam tada imala svirke, ja se spremim u svojoj sobici, kroz prozor, taksi i na svirku. Niko ne zna ništa, svi misle ja spavim, ja zaključam svoju sobicu, niko ne zna ništa. Sve do momenta dok njegov kolega nije bio na moje svirci. I zove mog tato i kaže, kao, nisam znao da ti je ćerka pevačica. Kaže, kakva pevačica? On je poslao inspekciju po mene. Mislim, patrole su se okupile ispred, a meni društvo tu mene blam pojao, razumeš? Ono se okupili, kupe me kod da sam, ne znam ja šta, neka mafija, ne daj Bože. Odvezili su me kući i onda sam sela sa tatom da pričam oči u oči. Ja sam znala da tu moram da se odlučim. Ili ovo ili ono, nema između. I ja sam ipak odlučila da idem dalje, da se bavim pevanjem, da to volim, bez obzira na sve škole koje sam završila. I on je rekao, ok, ti znaš šta nosi taj posao, ja sam inspektor, znam ja šta nosi taj posao, ako nastaviš dalje, nas dvoje ne pričamo. Stvarno? Da. Ja rekao, ok. Ja pokupila stvari i krenula. Onda sam krenula sa koleginicama po Crnoj Gori sam radila, pa onda krenula Srbija, pa Makedonija, pa onda išlo inostranstvo. I odem ja u inostranstvo i tamo stvarno zarada je bila odlična. Ostaje se tipa mesec, dva, sve zavisi koliko ti želiš, ali uzmu se odlične pare. Ja sam prvi put u životu, mislim, to su stvarno velike pare. Uzmeš 10.000 za mesec dana. 10.000 evra? Da. I ja sam znala istog momenta čim sam zaradila gde ću joj potrošim. Zvala sam Šat, on je tad bio popularan. Radio je neke pesme, on i Napoleon. Ja sam zvala Šat, rekao, radi mi pesmu. Ne pitam koliko, radi mi pesmu. On je rekao, ne znam koja je cifra bila, ti i još jedna produkcija sad, oni su, da ne pominjamo, oni su jako popularni kod nas. Rekao, morate da mi radite pesmu. Ja sam posljednji cent dala. Bukvalno sam ostala bez ičega, samo sam htjela pesmu. I vratila sam se, odradila sam tu pesmu, ja sam sve očekivala, to će da bude. Wow, međutim ništa od toga. I tako krenem ja onda posle toga kavere da snimam. Pa još koliko si imala godina? Joj, nekih otprilike 19 neka bude. Ja sam jedva čekala 18 da napunim da bih mogla da idem od kuće. I tako je to sve krenulo i onda sam snimala te neke kavere, pesmi i tako sve, ali sam ulagala i tate video da sam ja uporna. Mi nismo pričali sigurno nekih 7-8 meseci, ako ne jače. Nije htio sam nam pričati, njega bilo sramota što mu je ćerka pevačica. Zato što prosto potiče iz takve porodice. Ja sam bila krenula tim stopama, međutim... I kad je onda odlučio da pričate? Kad je omekšao? U jednom momentu kad je video da ja te pare ne ulažem na neke, aj sad da kažem gluposti, na krpice, garderobu, ne izlazim, znaš, nisam krenula tim da kažem bludnim putem, nego ulažem u sebe i svoju karijeru i video da sam uporna. Onda smo mi seli da popričamo gdje je on meni otkrio da je on nekih mojih godina kad je bio klinac, isto imao neku svoju rock grupu i on je bio neki taj pevač, imao svoje pesme, izvadio mi neku svesku sa pesmom i kaže, ako već hoćeš da snimaš sve pesme koje ti ja pišem, nemoj ovo što ti nude, znaš. I od tog momenta smo mi krenuli, međutim to je krenula osuda od rodbine. I kažem, to je bila porodica koja je stvarno dole uzorna. I bilo je sve nekako sramota da ja budem pevačica, niko to nije želeo i tako je krenulo od mene. Ja sam bila izrod, crna ovca. Ti si napravila novi korak. I trpeli smo sve te komentare, dok, na primjer, danas, sa ove tačke gledišta, kad imaju probleme, bilo ko, bilo gde, svi zovu Marijanu, razumeš? I sad su svi super sa mnom. Šta god da im treba, Marijana rešava, jer ja sam prosto takva osoba, meni ništa nije teško. A koliko je trebalo prođe vremena da bi svi bili super sa tobom? Pa u tom momentu kad sam počinjala nisam možda imala neke mogućnosti kao sad što imam, znaš. Jako je ružno to reći, ali novac je nešto što stvarno kupuje ljude, pa i one najbliže. I kad god im treba nešto, šta god, ja sam neko ko prosto ima takvo srce i dužu da bi pomogla svima. I zato mi se i vraća tako. Tako da sad tek vidim kako me sad svi kao vole, svi me zovu na svadbe, rođendane, ja znam i zašto, znaš. I prosto ne idem. Za kovertu? Ne idem. Ne idem. Nisam tu. I samo oni koji su bili tu za mene, njima idem i to je to. Tako da, tako ti je to sve krenulo. Danas imam punu podršku jer vide i dalje sam uporno, danas snimam i ulažem u sebe i ulažem u neke pametne stvari. Možda da nisam tad u tom momentu toliko bacala jer ja sam bila nestrpljiva. U tom momentu bio Šap popularan, daj njemu pare. Onda generacija Z, daj njima pare. Bio je Ogi i Marko Kon popularni, daj njima pare. Samo da, znaš, oni su kao napravili u tom momentu hit, kao i meni će. Međutim, to ne ide tako. Naravno da neće meni dati istu pesmu koju daju nekim osobama koje su sad ultra popularne. Da. I tako da sam se opekla više puta, baš sam potrošila dobra 2 stana na pesme koje sam, ali sam ponosna na sebe što sam sve sama isplatila.
Ne može niko sutra kaže platio sam Marijani pesmu spot, ne može niko. Iako tako kruže priče za mene sve i svašta, ali ja ti kažem, ja sam imala da kažem taj neki oslonac od porodice od samog starta i uvek sam bila neko ko sebi stvara, nekako mi je uvek bilo, ja nikad nisam nikome ništa tražila, meni to glupo. Nemam taj feeling nekome nešto da potražim, ne mogu, glupo mi je, neprijatno mi je. A kad meni traže, da, izvoli ono kao. Evo ti. Evo ti. Da, vrati će se, sve se to vrati. Sve se vrati. Kad si onda odlučila da uđeš u reality? Zato je moj tata i dobio šećer. Reality je stvarno ono kao porodični problem. Prva godina je najteža za porodicu da se naviknu. Posebno kad je porodica kao što je moja porodica, koja uopšte niste priči ne prati to. Upoznala sam jednog pevača, sada mu ne spominjem ime, mislim generalno svi ga znaju, stariji je jako od mene. I tu smo krenuli da se zabavljamo, ja sam preko njega ušla u taj muzički svet, muzičke vode i shvatila sam kako sve to funkcioniše, da to zapravo nije lepo tako kako sam ja mislila. I u nekim momentima čak sam htjela da se povučem, kad sam videla kako sve to funkcioniše, kroz stvarno šta moraš sve proći da bi uspeo. I zbog te osobe, mislim, ja bi mu i pomenula ime, ali prosto takav je dogovor među nama, dosta smo se ispominjali i to sve. Aha, mislim da znam ko je. Tako sam i ušla, pozvali su me kao njegovu bivšu devojku. Zapravo, Lazar Jera me odrukao, on je trebao da uđe u drugu sezonu. Mi smo se družili, baš smo bili drugari i znao je s kim se ja i dopisujem i sve gledao mi je poruke. Bukvalno se selo na njega i smejali smo se nekim porukama i to sve. I on je rekao, ja ulazim u ove sezone, što ne bi ušla sa mnom, znaš, drugarice. Ja rekao, nema potrebe, znaš, kao, ajde, ideš sa mnom na razgovor. Ne, ti samo sedi dok ja pričam i potpisujem ugovor. Ja rekao, okej. I u jednom momentu mene pozovu u kancelariju, kao, Marijana, kao, sedi, jel ti stvarno imaš veze sa ovim pevačom? Rekao, odakle vama to? Kaže, sve imam, crno na belo, poruke, screenshotove, sve slike. Kaže, ja radim, molim te, zajedno da uđemo, drugare smo. Rekao, ajde. Tako sam i ušla, niko ništa nije znao. Kad si javila svojima? Pa svi mi koji ne želimo, mislim da naši znaju, svi mi javimo par dana na ulazak. Čisto kao, potpisali smo, sad moramo, mislim, to je to, potpisali smo. Da. Tako da pred sam ulazak sam im javila, nije im bilo dobro, nije im bilo do života, ali eto kao znaš kako kažu pamet u glavu, međutim ja te pameti u tom momentu nisam imala, nekako ta popularnost i željan si pažnje centra, da budeš nekako u centru, sve te to povuče da praviš fatalne greške koje će te skupo koštati. Dan danas me koštaju. Prosto, mi reality učesnice kao da nemamo prostora za napredak. Nama šta god da uradim, uvijek će se nekako vraćati ta prošlost. Ona je bila povezivana s ovim stvarima. Ja 3 godine sam se nekako povukla iz tog sveta, a i dalje stoje ti komentari. Razumiješ? Niti ko zna s kim sam, da li ja imam nekoga, nemam nekoga, da sam verena, nisam... Niko ništa ne zna. Tek sad sam naučila nekako kako sam sazrela da stvarno ne treba to plasirati javnosti, sem ako nije nešto ozbiljno. Jer sve van toga tebe kao žensko sputava da ti uspeš, da se popraviš, da se pokažeš u boljem svetlu. Jeste, degradira skroz. Da, skroz. Mene je uništila. Bukvalno me uništilo. Kasnije i druženje sa pojedinim osobama koje su stvarno bile deo te priče. Mene uvuku tu priču, iako nisam deo priče. Tako da nisu lepo podneli to sve. Kažem ti, otac se razboleo, jako mi je bilo krivo i teško zbog toga, ali eto, dan danas smo stvarno u super odnosima i čujemo se 24 sata i drago mi je da me bolje, da me razume, da me podržava i tu je za mene non-stop. Bukvalno sam me zove, nisi ti moja ćerka, ti si moj sin. Tako da, to ti kaže? Da. Negde, kad si prvi put ušla, koji su ti naslovi najviše smetali? Svako kad izađe iz reality, kao prvo što radiš, kucaš na Google. Ja se sećam za mene šok nad šokovima. To je ta povezanost sa tim pevačem. Jer ja sam ušla kao njegova bivša devojka i sećam se šta god da mi kažu, oni spomenu to. Znači, pritom, to je toliko uticalo na mene, znaš, jer nebitno šta god ja uradila, da li je to sjajno bajno, uvek će to spomenuti i to ti je to kraj. Ja nemam onda posle argument da kažem, uradila sam to šta da radim, sad nema nazad. I sve do momenta dok on nije od spolja reagovao i rekao je kao, mislim, stvarno, dosta je bilo, šta je maltretirate na taj način, pustite, nemojte više moje ime da spominjate. I od tog momenta je to stalo, ali
nije stalo zapravo i dan danas to sve stoji. Nema Google, ne zaboravlja ništa. Ništa. Ja isto tako klikam nešto da im svoje ime, Bože, rekao, je moguće da izađe ovaj naslov Da. je ono kao obnovljena vest iz 2019. Da. Brate, moguće, rekao, da nekoga u interesu. Jeste, da. I šta god je uradio kao, ali sećate se kad je ona to i to rekla, uradila šta god, tako da to ti je to. Ti si prvi put ušla, to je bila Zadruga 2, je li tako? Da, 2. S kim si tad bila dobra? Tad je Luna pobedila. Sa Stanijom i sa Majom. To je sa Stanijom bila. Ja, jesi našla društvo, majko mi. Znaš kako? Kako uvek nađeš neke prijatelje, kome si ti prijatelji, oni tebi nisu? I svako od njih te izda ili negde završiš ne onako kao... Ne osjećam se ja izdano. Izvini što te prekidam, zato što kad je ušla u tom momentu, ja sam stvarno bila, cijela kuća me nije me podnosila, svi su me napadali. Ja sam se družila samo sa Miljkovićem i sa Mićom. I to ti je to, cijela kuća, zato što sam bila bez dlake na jeziku, oni meni jednu reč, ja njima stoji jednu ružnu. Oni meni ovako, ja njima ovako. Samo vraćam. Ali samo sam vraćala, nisam nikad prevadirala. I ona je ušla i sećam se toga, rekla mi je kao svaka čast samo nastavi tako, samo gazi. I sela je do mene. I tu je krenula komunikacija, to sve. I nekako je bila uz mene, kad god padne nekako psihički, ona me podigne. Ajde, kao makice, ustani, šetaj, ovo ono. Izdešavale su mi se neke odvratne stvari, stvarno je bila uz mene. Ja sam mislila, kako sam gledala to unutra, mislila sam da će biti tako i napolju, razumeš? Jer nikome nije tako izvlačio iz tih depresivnih situacija kao što ona. Bila je spremna 24 sata da priča sa mnom, da bude uz mene, da me tera, ajde ovo, ajde ono, popravi ovo. Razumeš, meni to odgovara, volim iskrene prijatelje, pa makar to bili komentari koji će te pogode, ali znaš da je od srca i da je iskreno. Tu je ušla i Makica sa nama, Maja je bila u tom momentu druga osoba. Da, kako je Maja, na primjer, prvi put kad je ušla i sada? Maja je bila sramežljiva. Ja se sećam u fazonu, uradila neku stvar sa Miljkovićem, zbog koje su je posle i vređali i svašta je govorili. Nas 3 odemo u WC, kao skinemo bubice, znaš, treba se tuštiramo i mi njoj govorimo unapred šta će ona da kaže. Ona je bila, molim vas, recite mi šta da odgovorim ako bude ovo, šta da ovo. I mi smo nekako pripremale, sve smo se nekako, nas 3 smo se poklopile da se pripremamo psihički, mislim, Stanija je već izvežbana godinama, mislim, ona je izrela osoba, nema nju ko da... Ali Maja i ja smo prvi put u realitiju, nesnađene, napadaju nas svi i samo smo tražile nekako savjet od nje i Maja je sve upijala, ko sunđer, svaka rečenica. Ona možda nije u tom momentu znala šta neke reči znače, razumeš, ali je upijala. I nju kad pitaju, tipa ja sam se iznenadila, svaki pokret, pite, sve je zapamtila, upamtila, bukvalno ono sve što je se pokaže u WC, kaže, sve što je se kaže u krevetu, šta pričamo nas 3, ona od A do Š, baš me oduševila. Nakon toga kreće transformacija. Ne samo fizički, nego i psihički. Maja tad i Maja sad, dve različite... Velika razlika, dobro da, eto, ti si bila prvi put s njom. Da. Ja sam više možda volela Maju iz Zadruge 2. Znaš zašto? Zato što je nekako nije bila toliki reality igrač kao sad. Bila je iskrena 100%. I znao si da sve što radi to je iskreno do bola i spontano i znaš... Naivna je bila i ovo i ono, ali znao si da je od srca. Sve što ti kaže uradi. Sad je nekako pravi reality igrač. Sad nekako je sve kalkulator. Misliš da radi da, tako? Iako u nekim momentima možda zaboravi, pogubi se, napravi nešto na svoju štetu, ali iskreno ti kaže, Maja neko ko me oduševio. Sad, u momentu kad je meni bitno, izašla mi je pesma, i meni je jako bitno kao nekom ko se bavi tim poslom da vidim ko će podeliti moju pesmu od mojih drugara, jer nama to znači, razumeš? Maja je podelila moju pesmu, šerovala, kad god se vidimo mi se izljubimo, bez obzira što smo mi trebali na sudu da imali smo fizičke napade u drugama. To je bio haos. Unutra je haos, a kad god se sretnemo na polju, prosto postoji ta neka energija da samo se zagrlimo i to je to. I to traje nekoliko minuta. Da, nekoliko minuta traje zagrljaj i prosto vidiš da je drago, razumeš? Osjetiš to, ali eto, tim momentima reality je pojede i bude neko drugi što se meni ne sviđa. Ali dobro, Maja zna šta radi. A koga ste sve tužili iz realitija? Jesi tužila nekog? Pa jesam, ja i moji roditelji. Ali sad vidim da su to greške. Stvarno posvećuješ vreme. A koga ste tužili, molim ti? Posvećuješ vreme nebitnim osobama, tako da i živce i vreme i novac i sve. Mislim, to su ljudi koji prosto im nema pomoći. Pa šta god ti radio. Pa ima, ne bi da ih spominjem, znaš, zato što su me dovodili u neke neprijatne situacije gde sad me sramota što je to tako bila, tako da ne bi da ih spominjem. Istina.
Znaš kako, ja se sećam kada je bila priča za Staniju. Dobro. Je li istina da si ti njoj Čestitala rođendan, da. To je neverovatna stvar. Znaš šta, jesam, čestitala sam joj rođendan i u tom momentu njen profil je vodila ta Tamara s kojim se više i ne druži. Ja mislim da je Stanija lik koji generalno gleda samo o sebe, isključivo sebe i prosto nisam je videla nekad da ima neke svoje drugarice. Ok, ima drugarice za izlazak, ali ništa više od toga. Ja nisam videla se ona s nekim druži, da provodi vreme, da pije kafu, razumeš? Nema. Samo ona, može i to dobro. I to je jako dobra stvar, razumeš? Tako i nekako u životu prolaziš super. Nema ko da te povredi, nemaš kome da se pravdaš i samo gledaš sebe i tako i napreduješ. Treba učiti od toga. Ali onda je drugačije u 4 zida, onda si opet sama i nema ko da ti pomoći. Ali generalno ja nisam videla da ona ima prijatelja. Ok, u izlasku izađe sa nekim reality učesnicima, ali to nije prijateljstvo. Tako da, sad sam shvatila da je Stanija prosto takva osoba, ali u momentu kad sam komentarisala nekim emisijama tipa njenu vezu sa, kako se zove, Asmin? Asminom. Da, Asmin, gde sam komentarisala, nisam baš lepo komentarisala tu temu, ona se meni, imala je potrebu da mi se javi, da kaže kao Marijana, imam potrebu tebi se javim, delili smo poslednje parče hleba, ipak si bila tu za mene kad mi je bilo teško, ja tebe stvarno gotim na neki način, volim te, bila si mi draga i to mi je jako, bilo mi je drago zbog te poruke koju sam primila od nje, kao, ali moraš da shvatiš da je ovo ljubav, srce ne bira. I od tog momenta sam ono kao bilo u fazonu, ok, podržavam ako je ljubav i to je to. Generalno imaju te neke porukice, uvek se mi nešto čujemo s vremena na vreme, mislim to bude jednom u 100 godina, ali eto, tako da prosto nekako i sad nemam potrebu da se družim. A ti misliš da je to ljubav? Između njih dvoje, ne znam. Ne mogu nikad nju da pročitam, ne mogu. Ali... Šta misliš između nje i Marka Osmakčića? Ti si bila sa Markom, je li tako? Marka je stvarno lepo. Jes, majke. Jesmo, ali mi smo bili napolju dugo zajedno. Tako da... Šta misliš njen odnos sa Markom tada u toj sezoni? Ja sam čula iz njegove priče, iz njene nisam, tako da ne bi to mnogo... Šta je Marko Osmakčić rekao za Staniju? Pa sve najlepše. Jesu bili zajedno? To ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. Znam da je snimao spot i kad god da pitam, nikad mi nije dao odgovor, razumeš, ali generalno i da jesu. Šta to mene više interesuje, razumeš? To je bilo i pre mene i posle mene. U tom momentu kad smo mi kao bili u nekoj vezici unutra, oni su se nekako pristrasno družili, gde je meni to bilo nekako smetalo mi je, jer u momentu kad sam joj rekla da mi je stalo do njega da mi se sviđa, ona je njemu govorila za neke druge devojke kao da su bolja opcija za njega, razumeš, kao šta će ti Marijana, gde je mene to povredilo. Ako si ti iole moja drugarica, šta god, nema potrebe to da radiš. Naprimjer, ja sad njenu vezu, od kako mi je to rekla, ja što se tiče njene veze i Asmina, ja podržavam. I verujem da ću uspeti i tako to. Jer prosto sam neko ko kad ima prijatelja, ja cenim to. I mene ne interesuje više ništa, ni bivši, sadašnji, budući, to je to. Ja samo nju gledam. I povredilo me jer videla sam komentare, jako su bili pristrasni napolju, videla sam te klipove, ja to nisam mogla da ispratim unutra, gde možda se nekad je činilo da postoji neka simpatija između njih dvoje, razumeš? Oni su nastavili druženje napolju, u tim momentima kad smo mi bili zajedno, stvarno nisu imali nekog kontakta i da bih ja mogla nešto da sumnjam, tako da to je između njih. Mislim da su u okej odnosima, da li su imali nešto, nisu imali, ne znam, ne mogu ništa da tvrdim, ali da mi je bilo krivo unutra zbog nekih stvari, jeste. Pa majko mila, pa dobro, poverujem. Pogotovo sa otvoren pro. Ja ne mogu ljudima da objasnim napolje šta je reality. Da u realitiju sve to neko ko izlazi, kad neko gleda, to je šizofreno. Ko je s kim dobar, ko šta radi, ko kako komentariše. I onda posle kad se napolju pomire ili šta god, onda, znaš. Da. Evo ko ti ja, na primjer, sad, mislim, bit će onaj... Da. Tako će biti ljudima trenutno sad, tako da, eto, to ti je reality. Ali dobro, pazi, mi se nismo svađali. Mislim, generalno... Nismo mi imali nijednu svađu, nego, ja ti kažem, ja kad zavolim nekoga, postajem pristrasna. Ja ću ga braniti. Da li je on u pravu, nije u pravu, ja ću ga braniti do kraja. Ja prosto dajem 100% sebe. Da li sam u prijatelj, da li sam u vezi, ja ću braniti, to je moje, ne možeš na moju teritoriju, to je to. Tako da sam ja to gledala i da li ti je bio pravo, da li si ti govorio istinu, a ja znam možda da je to, da je istina, nije istina, znaš, ja ću udarati na tebe, eto, takva sam. Kuku, majko, šta sam ja prošao? Ni čudo što sam pobjedio kome sve napadao, majko. Kakav ti je sad ljubavni život? Naučio me reality da ne pričam o ljubavnom životu. Da, ništa. Već 3 godine se ništa ne zna o meni. I tako bih voljela da ostane sve do momenta dok se nešto ne ozvaniči.
jer ne bih da se nadovezuješ neko ime, znaš, dosta ih je bilo, tako da prosto, neću da pričam, da ima neko ko mi interesantan ima, i to je to. A šta misliš, kako će neko prihvatiti tebe sa svim tim što kažeš sada, kad budu komentarisali i kačilo se? Ima a znaš kao će u početku da, ali posle to počne da smeta. Ne smeta ako si ti ta osoba koja si sa početka. Kad se ne foliraš, ja se stvarno ne foliram. I kad shvate vremenom da možda te priče koje su kružile tebi stvarno nisu istina. Znaš. I kad shvate ko si, šta si, koliko se ti boriš, maltretiraš za svoj život. Ja sam devojka, prosto to što ja sve sam ostvarila, pola njih nije, niti će i ne cimam se zbog nekih stvari i dajem tu neku vrstu samopouzdanja svom partneru, drugaru, razumeš da nema potrebe da sumnja u te stvari i to je to. Vidiš kroz moj život, možemo biti 24 sata zajedno, čisto da vidiš. Ja mogu da funkcionišem da si ti tu 24 sata, ja mogu, ja prosto imam svoj raspored i to sve niko ne može da me poremeti i to ti je to. Svaka ti čast. Ali to treba tako, treba ugasiti sve to nešto kad izađeš iz realitija i najbolje vreme da odmoriš od realitija je par godina. Jeste. Naprimjer, ja neko kad izađe kao godinu dana, kao sad sam top, nisi družat. Nisi još ni počeo da budeš top. Da, pa i dan danas, evo 3 godine su prošle, pa i dan danas, tipa kad treba da gostim u tim nekim emisijama, pa onda krene deja vu, znaš, kao, jave se one babe, kao u fazonu, a sećaš se kad si ti radila šta god ja da komentarišem, oni se vraćaju na neke moje postupke, da pustite me više da živim. Ili imaš nešto što bi obrisala? Sve. Iz tog perioda? Sve. Da postoji šansa, ceo reality. Ne bih više nikad ušla, stvarno ni za koju cifru. Nije to više pitanje ni cifra, okej, svakome potreba novac. Jesu dobre pare, lako zarađene pare, ako znaš da ih čuvaš, ako se fokusiraš, ako uđeš unutra sa ciljem da uzmeš pare. I to dobre pare, realno sad. Jesi zaradila ti par od realitija? Ja sam pazila, ja sam neko ko je ustao na vreme, neko ko je pazio da uvek nosi tu bubicu, da učestvuje u emisijama. Bilo je tu nekih par fizičkih kontakata koje su me prosto sam morala to da uradim. Prosto sam morala nekog da udarim. Da, morala sam i da polijem onom vodom i svašta nešto, morala sam. I to je kaženo, ali pravedno je kaženo. Tako da ja nisam neko ko je izašao, pritom ja sam bila neko ko je diskvalifikovana, ali mojom krivicom. Kad si bila diskvalifikovana? U Trojci. Aha, sećam se. Znam da ti je bila gošća Iva. Jeste, ja, bravo. Nas dve smo se, tu je, mislim, to su sve neke stvari koje uopšte nemaju prostora za javnost. A si pravedno diskvalifikovana ili ne? Više je Iva uticala na to, jer nas dve smo se družile. Kao što si rekao, ja uvek odaberem te drugarice. Nas dve smo se družile u tom momentu. Ja sam takva osoba da ja istrtam sve im ispričam. Istrtljam od A do Š. I iskoristila te neke moje mane i slabosti, rekla neke stvari koje prosto, posle svega što sam ja nisam ispala fair prema produkciji, oni su ispali prema meni fair. Ja sam tako je možda rekla neke stvari koje nisam trebala i naravno sam pravilno diskvalifikovana, ali sam i zahvalna što posle toga nisam trebala da vraćam dug, nego sam ušla najnormalnije sa najnormalnijim honorarom. Tako da ja sam svesna da sam njima donekle draga i da uvek sam pozvana na sve te događaje i evo već 3. sezonu odbijam. Ne zbog njih, nego zbog sebe. Tako da ja... Što je, se plašiš ili nećeš da pokvariš ovo što sad napreduješ? Pa neću da pokvarim. Neću da rizikujem. Mislim, svesna sam sebe da sad kad bih ušla sa ove tačke gledišta, sa ovim mozgom sad, ne bih pravila neke fatalne greške, ali nikad se ne zna. Bravo. Nikad se ne zna. Ja kažem sve svake sezone, Marijana, kao ove sezone ćeš da se opereš za sve pare, nećeš praviti greške, ali prosto ne možeš. Ili taj nedostatak pažnje te ubije, nekako čezneš za tim, pa prosto upadaš u neke priče koje su ti bespotrebne. Onda su tu neki ti reality igrači koji ti izvocaju, ajde uradi ovo, uradi ono, znaš, i ti misliš da je to stvarno dobro. Ko je tebi izvocao? Mića. Mića, kakav je taj čovjek tampon zona i svuda je. Zato on sedi kod vrata. Ali mi se družimo ovako i u privatnom svetu, znaš. Kakav je Mića privatno? Isti. Mi sedamo u kafiću, znaš. I sad ja tu nešto pričam o nekim mojim budućim nekim namerama i njemu se to ne sviti. Kad on krene da psuje Dejane, svi se okreću, jeti ono, znaš. Ako Miću nismo u realitiju, Miću smiri se, znaš, ne možeš da ga smiriš. Isto. Šta isto sve tako da. Ali da ti učini šta god, istog momenta sve ti završava, sve. I toliko ljudi poznaje, toliko ima veza, i uopšte nije sujetan, sve bi uradio. Bez obzira da li si ti bio dobar sa njim, nisi bio dobar sa njim, on je za sve tu. Tako da generalno Miću u privatnom životu je jako, jako dobar čovek unutra, on zna šta radi, tu je da uzme pare
On je napravio toliko stanova, pokupovao Napolju. Ali džabe kad je on u reality od 2017. aktivno. Dobro, možda ima planu da ima što više. Znaš, tako ti je to, kad ostvariš jedan cilj, onda ide sledeći. Čim ostvariš sledeći, sve tako rastu ti, znaš. Ali poenta je i uživati u tom nekom cilju. To je kao da ti izbaciš pesmu, napraviš album, ali ne slušaš ga, ne vidiš ga. Možda nije imao priliku tim nekim mlađim danima da toliko uzima kao sad. Ja sam zato ja neću da ulazim u reality, jer trenutno stvarno mi je super Napolju, ostvarujem se u nekim stvarima gde bi me reality samo kako usporio bi me i tu bi bio haos, tako da ne bi to da prekinem i baš volim što je to krenulo sad, zato što ću kasnije uživati, eto. Tako. Pa jeste, nekako namestiš se za budućnost i onda sve 4 vise. Ali nema kad bude sve 4 vise da uđeš u reality. Vidi, nikad ne reci nikad, za dobre pare svi se prodaju, realno pričamo sad. Šta je tebi sad, na primjer, dobra para? Onako neka ružna, jako je ja bih rekla iskreno, ali kad gledam sa strane neke ljudi koji pričaju o ciframa i nekako frljaju se sa onim ciframa, jako je ružno to slušati, razumeš? Ali stvarno treba dobra cifra trenutno sad za mene, iskreno. Ja sam možda i ponudila tu cifru i oni su bili u fazonu, ok, dođe da se dogovorimo. Možda bi ih prihvatili tu cifru, ali u tom momentu kad sam bila da se odlučim, rekla sam ne, sloboda nema cenu, to jeste, ali smatram da svaka osoba ima svoju cifru. Eto, iskreno. Koju si cifru rekla? Daj, ajde recimo. Neću reći. 250. Neću ništa pričati, ali... Ali znaš što je meni neinteresantnije? Ljudi ulaze u reality, na primjer stigne mi poruka u inboxu. Jako loše živim, samohrana sam majka ili loše, treba mi hoću da uđem u reality. Ja kažem, poslednje šta ćeš uraditi u realitiju, pogotovo prvi put da zaradiš pare. Normalno, pa to je neverovatno. Poskidalo mi se sve, što mi nisi rekao. Šta sam htjela ti kažem? Nemoj se udaviš. Kad prvi put ulaziš u reality, to su, mislim, smešne cifre. Čista nula. Neko je čak ušao i bez honorara, čisto da bi bio popularan. Evo, na primjer, neki pevači koji su sad popularni, oni su bili bez honorara, ušli su čisto zbog promocije, razumeš? Jako je teško se probiti, teško je nositi sav teret taj koji reality nosi da bi ti formirao tu neku cifru. Trebaš proći svašta da bi formirao cifru, tako da ljudi ako ulaze u reality trebaju biti spremni na sve da bi stvarno uzeli neke pare. A šta misliš, ko je uzeo najbolje neke pare i najsigurnije, a da nisu Mića i Đedović? Pa ti komentatori. Ti komentatori su ljudi koji uzimaju, ljudi senke. Ljudi senke i koji sede tu kao, znaš, Ja, na primjer, ne kapiram pojentu neki, na primjer, Ana Spasojević. Ona je svake godine u reality. Jeste. I ja ne kapiram njeno bitisanje. A dobro, evo, na primjer, mislim, ja sam sama bila okej, to sve, ali Ana je neko ko je sunđer. Upija sve tračeve i prenosi, razumeš? Ali loše prenosi, nije čak ni dobro tračarenje. Nije ni to, ali evo, na primjer, eto, desila se ta scena koja se desila skoro, taj intimni čin sa sve čizmama. Iako je ono intimni čin. Dobro, nebitno, ali prosto postoje osobe koje služe za tako neke stvari, razumeš, da popune prostor. I sve to normalno, ima ih koliko hoćeš, čisto da popune prostor, da poispadaju dok ne dođu novi. I svi znamo, mislim, da mi se ljutiš, ali nas je sve smarala ta priča koja je bila vezana za tebe, da slušaš svaki dan jedno te isto. Za koga? Pa za tebe, te sezone. Aha. I svi smo bili u fazonu svaki dan, slušamo sad jedno te isto, znaš, vrti nas. Ja, sve te moje ti bila, pa ti si bila dobra i sa Aleksandrom. Ja sam u početku. Pa u početku, da, posle se posvađa. Ja sam u početku, čak se mi Kako što misliš o njoj kao pobednici? Čak se mi poklonila i Marka u jednom trenutku. Stvarno? Kao drugarici. Da, evo ti ovaj moj. Evo ti ovaj Prođi s njim. Ne znam, nekako sad ispratim, žao mi je zbog svega istina što je se dešava, jer jako je biti teško. Bravo, pa ti si baš u sredini nekako u centru mog tog nekog prošlog života. Znaš, vrtiš se tu si negdje, svuda si. Svuda te ima. Ja sam tako da, ja sam neko ko sve sa strane zna. Ja sve znam, razumeš? Ali sam neko ko ćuti nikad ne bi odrukao ništa. Sve što znam, ja znam svašta nešto, veruj mi. Jer prosto ljudi kao da imaju potrebu da mi se kao da sam neki sveštenik. A šta ako je to ciljeno? Ispovedovnica. Molim? A šta ako je to ciljeno? Da ti neko to kaže... Oni misle da ja nikad ne bi odrukala nikoga. Što ja sve znam. Nikad, vidi da me povrede, nikad. Prosto takva sam osoba. Ali ako me nagaziš... Eto vidiš. Ako me nagaziš, čisto ti dajem do znanja da mogu da te sjedim. Ali ne do kraja. I takva sam. Nisam neko ko voli da se sveti sad, da te sjedim do kraja, ali nemoj da me diraš, nema potrebe.
čutim, trpim sve i u sebi se smejem, ono, slušam sa strane i smejem se, smiješno mi bude jer znaš kakva je stvarno, kakva je istina, ali ajde, okej, puštaš, mislim, to su njihovi životi, njihova stvar, ništa se to tebe ne dotiče sad previše da bi se ti mešala. Tako sam ja generalno neko i kad hoće nešto da komentariš i kad bi rekla nešto što zna, čutim. Kako komentariš onda mog zetonju, Filipa Cara? Ja sam u njim bila baš ono u haosu, bukvalno, mi smo se napolju i vređali, tu su bile pretnje. Ali znaš kako, nekako u posljednje vreme naš odnos varira od njegove posljednje porake, kao još jednom li me budeš spomenula u život, do momenta kao Marijana, kao fazon, ti si meni uvijek bila draga cura, razumeš? Tako je neki naš odnos. Ja generalno nemam ništa više protiv njega. On meni lično ništa loše nije uradio, ali takva sam kad zavolim, kao što sam ti rekla, kao što sam i tebe vređala i njega i još neke ljude, ja sam vređala zbog nekih ljudi koji su meni bili dragi. Tako da, naš taj odnos varira. Trenutno smo da kažem kao ok, izmirili smo se, sam rekla ok, sve ok, reality je prošlo, nema potrebe više ni ja tebe da komentarišem, ni ti mene. Ali od tog momenta gde on meni preti do sad, kao ti si meni uvek bila draga, lepo sam te komentarisao na nekom intervju, tako, eto, to ti je to. Ne mislim, kako to da komentariš? A ovo sa Aleksandrom, sa bebom? Ja sam uvek na ženskoj strani. Tako da sam ja uvek stala na njenoj strani, bez obzira šta je ona meni sve uradila unutra, ne bih to ni spominjala. Žao mi je nekako, jako je teško ostati tako mlad, samohrana mama. To je jako teško izboriti se za dete, posebno zato što ti nemaš neki posao van tog TikToka, nemaš neku sad podršku sa strane gde možeš da znaš da si sigurna i ti i tvoje dete, gde imaš neku budućnost, perspektivu, gde si napravila nešto iza sebe, pa i da znaš. Pritom, jako mi je, da kažem, glupo što nije iskoristila taj moment nakon izlaska i tu popularnost i to što je pobednica i taj novac koji je dobila, što nije iskoristila da napravi nešto. Da ima čisto nešto, da ima neku sigurnost. Svaka devojka danas treba da ima svoju sigurnost. Niko ne može da garantuje da ćeš ti sa nekim da živiš do kraja života. Uvek trebaš imati nešto sa strane. To je mene uvek tata moj učio. Ja se sjećam prvi moj sastanak sa momkom. On meni platio večeru, kupio mi neki poklon, neka narukvica, nešto. Ja došla kući sva srećna. Joj, vidiš šta sam dobila? Ja sam takve batine popila. Kažem, sad ćeš da vratiš i narukvicu i sve da ga zoveš sutra večer, ti njemu plaćaš ručak. Evo ti. Tako da nekako od malena su me učili da budem ta koja nešto potencira, koja, znaš, da prosto ne zavisim ni od koga. To je nešto najlepši osjećaj. Kad znaš da ti ideš sad, na primjer, u svom stanu, imaš svoj auto, nemaš potrebe nikog. To je jako bitno. Da, jeste bitno, zato što generalno reality učesnice, čime one da se bave sad neki posao, navikle su na taj lak novac i sad da radiš ti neki normalan posao nekako ne... Čime se najčešće bave reality učesnice koje, pazi, nema... Pevačice, tiktokerke, a potom modeli. To ti to, mislim, šta imaš ti tu više? Realno sad pričamo o voditelji. Voditelji, da, voditeljke. To ti je to, nemaš više ništa. A šta rade ove što ne rade ništa? To ne znam, to njih pitaj. Misliš što se nije ubacila kao ni peva, niti vodi nešto? Možda se bacilo neke druge vode, otkud ja znam. Da, grunula se negdje preko. Tako da ne znam. Kako TikTok? Se ti snimaš za TikTok? Da, već 3. godinu. Jesi se zaradi na TikToku? Jeste, da. Ali meni je nekako više, ne mogu kažem tako kako bi se inače izrazila, Ma puti slobodno, bikovat ćemo. Smorilo me više, iskreno. 3 godine sam tu. Znaš ono kad vrtiš jednu istu priču? To je generalno navlaka za ljude. Tako da, ja sam zahvalna što sam ja dosta podrške dobijala od žena. I što meni ne može niko da kaže kao ova imala nešto s gifterom, dopisivala se. Stvarno ne postoji. Za 3 godine čista sam ko suza. Izašla. A ne samo za 3 godine, nego godinama unazad, pošto pričaju meni sve i svašta, daj bar nešto da ispliva, razumeš? A šta pričaš sad, na primjer, za TikTok? Kod mene je bio Lepi Luka. Dobro. I Lepi Luka je pričao kako se određene devojke koje snimaju za TikTok te giftove odrađuju. Jel postoji stvarno to? To je problem kod muškaraca. Oni napadaju devojke, oni su gori od devojaka, razumeš? Ne pričam za Luk, ja sam sa Lukom stvarno super i to sve. Ali kad pogledaš našu balkansku listu, tu su dosta generalno stranaca. Mi u top 20 imamo dosta tih članova populacije, dosta traži. Razumeš? Prosto nisu sad tu, nije u pitanju devojke ni muškarci koliko se više potenciraju neke, za mene, bolesne stvari, razumeš? Ljudi to vole. Vole svađe, vole boleštine, vole neke ljubavne probleme. To je kao mini reality. Isto kao reality, samo što ti se znaš, kući si, ne moraš nigde da izlaziš u toplom, si uvek možeš do WC-a da jedeš kad god hoćeš, da ugasiš kad god poželiš, razumeš?
niko njih ne tera da oni tebi bacaju. Ti nemaš kontakt sa njim. Kako ti želiš, imaš ga. Razumeš? Naprimjer, neko meni baci nešto i krene da mi se javlja. Čemu potreba? Šta? Ne razumem. Je li ima toga da ti šalje gifti da... Ima, i to non stop. Daj broj. Ima. Odmah posle toga mi se neko javi kao fazon. On misli kao, on poslao ružu od 17 dinara. Kao, možemo mi se vidimo. Rekao, da, imam svirku tad i tad, slobodno ti dođe. Znaš, svrati, ostavi neki bakšiš i to Ponesi ti to. lava. Ponesi lava. Jesi ulazila ti u te tabore? Ja se sjećam kada sam ja snimao. Ne. Davno je bilo, ali ono kao duguješ nekom lava ili duguješ nekom... Ja sam najviše bacala svoje drugove i prijateljice. Ja sam skoro 39. level, to ti otprilike... Uje... Pa ne znam od koliko je otprilike, sigurno do 70-80 hiljada dolara bačenih. Si bacila, to je 39. level. Da. I ti si nekom dala 70.000 dolara. Ali to je generalno, ja sam bacala osobam koje su mi drage. I kad tipa vidim da neko moj gubi, meni bude žao. Ja sam ti takva osoba. A pazi, šta bi bilo, na primjer, da si našla neku porodicu koja nema krov nad glavom i usrećila? Radim ja to, ali to niko ne zna. Radim ja to, ja pokupim, moj tata šizi od toga. Ja sam, znaš koliko sam dovela životinja sa ulice. Tu gde sad trenutno živim, pošto su to neke nove zgrade, pravi se neki kompleks, toliko ima tih nekih kuca koje mi hranimo i to sve. Ja sam ti... Stvarno ćeš napraviti azil. Da, ja sam pokupila i napravim ja pasoš, sve vakcine i dovedem ih u Crnu Goru. Poslednji ima pasoš Evropske unije, tako da dovedem moj tata šizi. Znaš koliko ih imam. Ja sam prosto takva osoba da volim da pomognem zato što stvarno sve se vraća. Ako si cici, ako ne daješ, nemaš. Jeste, ali puno je to para da pošalješ nekom na internetu koji ima imaginarni meč koji nije meč, nego je samo... Meni je drago da vidim da se on raduje, da on napreduje, da sam ga pogurala na listi, razumeš? Jer to u tom momentu jako ti znači i ja prosto vidim... Znaš šta ja samo ne mogu da shvatim? Da je od TikToka napravljeno kao da je ratno stanje i kao to je sad on mora, znaš, kao žao mi je da izgubi, kao sad ima nešto novo rukavice, stvarno ne znam šta je. Ali ne znaš, zato što nisi toliko u tome. A nama je to postao život. Ali izađe mi sad rukavica, baci i to urla, zato se baci rukavica. Mene to smorilo, to foliranje, razumeš? Dosta sam se u životu folirala, i reality, TikTok i pevanje, sve to nešto da ti moraš da imaš neku dozu foliranja. Znaš šta ja mislim da se raduju i nekog pozdravljaju na silu, na primjer tog nekog giftera, druže, ko ima veliki level, da. Bolite uvo. Onda kad vidiš da ti uđe veliki level, ono... Da, on uđe, koji je najveći level? 50. 50. Uđe ti burazar 50, naravno ćeš kaži bravo bre, ljubim te u oko. Ali veruj mi da su to osobe koje su se opekle toliko da više ne bacaju ne ruže. Tako da su ti to nekako najgori. Najbolji su oni što su na početku koje možeš da ispržiš. Tutorial, evo vam tutorial ko hoće snima za TikTok, neka sluša sada Marijana. To je najbolje, znaš, sami starte možeš da ih ispržiš, razumeš, oni su tek došli, ne znaju ništa, ovi su se opekli, ovi više, znaš, cici je najveće. Tu su samo da promovišu level, da ih zaprate i to ti je to. Ja se sećam, kad sam bio je Sefa, mislim da se Sefa zvao. Da, znam. To je u tom trenutku, on dnevno je bacao 15-20 hiljada evra. A to ti je vrsta neka i kocke, razumeš? Ljudi koji su opsednuti sa kockom, njima je to zanimljivo im je. Uđu unutra kod nekoga u live i vole da dominiraju, razumeš? I prosto ih iritira ako izgube. I oni pobacaju, bez obzira da li će oni ostati sad u minusu ili, znaš, na nuli, oni će pobacati sve do... Ali dizali su kredite, znam, ne znam da, ko je pričao, Aljo ili neko je pričao... Jeste, ja sam sa svim tim, mi se svi znamo, 3 godine smo tu, ja sam od samog starta nekako krenula, ja sve znam, mi se nekad i unapred dogovorimo kako i šta, razumeš? I meni stigne poruka. Slušaj, na primjer, ja live-am sa nekim i stigne mi poruka na Instagramu, te molim te, prozivaj ovoga, razumeš? I onda ja krenem, a ti si propao, nemaš više ništa, znaš kao, ajde. Sve te donekle isfolirano, razumeš? Ali postoje momenti gde te neko isprovocira baš, jer prosto se uživiš u to, sve to ti postao život. Meni više sad postalo mučenje, jer ja znam, ali mučenje, ali znaš da su to stvarno lake pare, razumeš? Ja ide kao tih par sati da odradim to, da uzmem pare, stvarno su laki, jer ja sam ranije... Koliko si najviše zaradila? U toku dana? Ranije, kad sam se, ali ja sam pila toliko Red Bullova, kafi, svega,
Nisam baš svega. Da, molim te, pazi što ću. Da. Nisam baš svega, ali toliko sam forsirala sam sebe da sam lajvala od 24 sata, nekad i 12 sati, nekad i više, sve zavisi. Ali sam imala cilj, ja sam želela to auto koje sad imam, ja sam morala to da imam za mjesec dana, ja sam morala. Ja sam prosto izračunala koliko i šta treba da lajvam i bila sam opsednuta s tim i ranije sam bila uvek u top 10, top 20 ljudi na Balkanu. Prosek ti je da bi bio u top 10, top 20 minimalno nekih, sad je prosek milion coinsa. To ti otprilike dođe $5.000 nedeljno. Ne mesečno, nego nedeljno. Tako da sad trenutno osobe, jako je sad teško postalo, opada vremenom TikTok. Ti stranci generalno kod nas dominiraju, Grci najviše, oni su najjači. Tako da je sad trenutno jako teško probiti se i nekako je oslabilo. Posebno od momenta kad su rekli da u Americi će biti ugašen TikTok, onda su se pojedini i lajveri i gifteri obrisali jer su se plašili. Tako da od tog momenta je nekako sve spalo i iskreno mislim da neki rok moj otprilike još godinu, dve neka bude, mada znaš kako mi smo unazad sve... Dobro, ako si za mjesec dana kupila auto za godinu, dve... Nisam baš za mjesec dana kupila auto, to su pričine, ali kažem ti, sve zavisi koliko se fokusiraš. Ja, na primjer, sad toliko mi je mučno da se ja upalim 2 sata, 3 maks i to je to. Hvala Bogu, imam te svirke, radim non-stop putem i te romske svadbe, radim da si isto dobar bakšiš, da ne moram toliko da se forsiram kao pre. Ja sam znala u hitnu da završim, koliko mi je srce lupalo. Ali sam htjela, ja sam zacrtala i to ti to. Ja sam zacrtala, ja moram to ostvariti. Takva sam. Ja ne znam, znaš kako, na primjer, ja uvijek kažem primjer dinosima, kažem, brate, kako možeš, ugasi bar malo. Znaš, vučete. Ja sam palio ovako, uveče u 8-9 i sat i po maksimalno. Mene više osjećam se glupavo, u jednom trenutku mi bude kao, brate, šta radimo ovo? Pa to jeste moderno prošenje, realno. Kad pričamo... Jeste, ja sam objektivna. Generalno, jeste moderno prošenje, ali u trenutku kad tebi, brate, proleti lav univerzum, ti dobiješ adrenalin da lajvaš još, razumeš? Ti si dobio u tom momentu... Pritom TikTok uzima 50%, zamisli da ne postoji... Od uvek je bilo 50%. Nije, bilo je nešto 60-40. Meni je uvek bilo 50%. Ja sam uvek znala računicu. Tako da 50%, sad su napravili neke aplikacije koje uzimaju samo 30%, ali prosto te aplikacije ne funkcionišu pored TikToka. Tako da dobiješ adrenalin, spucite adrenalin u tom momentu, proletiti univerzum, svi vide da si ti dobio univerzum, onda ta lista, ubijate lista, kad vidiš neke osobe, prosto ima dosta ljudi iz realitija, oni posle realitija svi odu na TikTok i ne možeš da gledaš neka imena iznad sebe i ti moraš da lajvaš sve dok ne nema dalje, kao ovog će da presečem skroz. Da, tako da je i ta sujeta ljubomora je jako tu dostupna, tako da dosta nas ima, svi iz realitija su prešli na TikTok. Sad nekako smo to kod realitija, ti si, što sam rekao na početku, stvarno si bila dobar komentator i komentarisala si onako kako treba. Kako sada kad gledaš ove ljude? Vidio sam si komentarisala Enu Čolić. Jesam, da. Šta znaš o njoj? Ko je Ena Čolić? I uopšte, je li sve okej što ona radi? Ti uvek možeš biti... Rekla, ali ne mogu zato što su u pitanju osobe koje su meni bliske. Ne mogu da ih spominjem, razumeš? To je neki dogovor između nas. Uvek možeš biti komentator sve dok tvoja životna situacija se ne dovede u pitanje, onda već prestaješ biti komentator. Što se tiče Ene, mislim, svi su čuli te, generalno mali Beograd. I onda kad krenem nju da komentarišem da sam čula te neke priče, razumeš, bude u fazonu, našao ko će da komentariše. A koja priča nju prati? Pa dobro, to će uvijek reći kad nekog pušava. Ja sam, mislim, drugovi su pričali da je radila kao hostesa i da sa strane radila neke stvari koje nisu baš lepe. Ali prosto ne volim da osuđujem devojke, jer ne znam, nisam videla svojim očima, nisam videla dokaze i to sve, ali vremenom nekako njeno ponašanje sve vodi na to. Da te priče koje pričaju za nju su zapravo istina. Ne sviđa mi se kao osoba, pritom ona je i majka, što već ima neku veću težinu. Tako da, stvarno? Da, ona ima dete. Nisi znao? Ne. Nisi znao? Nisam majkem. Da, ima dete i pritom ta potreba za klincima, ja ne volim, generalno svojim drugaricama govorim da traže starije momke. Ne volim mlađe momke, nikad nisam voljela. Meni jedino Marko bio mlađi od mene, tako da ne znam o čemu da pričaš sa njima.
ti tipa, ne znam koliko je ovaj dečko sad mlađi od nje, ali o čemu ti da pričaš sa njim, šta je on prošao u životu? Ti si prošla sito i rešeto i sad ti trebaš kao sa njim da pričaš. Dobro, jeste, razlika je malo. Kako nije razlika? Mislim, on je baš ušuškan i vidi se da je dobar i neiskvaren. Da je mamin, tatin, sin, razumeš, imaju sve u životu što je poželao i onda ti dođeš koja je svašta nešto prošla i možda manipulišeš sa njim, realno. Posle svega što je pričala za njegovu mamu, porodicu, on pređe preko toga, to mi je baš dno dna. Ali dobro, eto, nek radi šta hoće. Boga mi čudno je to kao kad gledaš reality, kad uđe tako neko ko je vešt, namazan. Namazan i stvarno kakvi ljudi su ulaze u reality. Ali žensko je uvek u realitiju naprednije psihičko od muškarca i žena je uvek u realitiju prošla mnogo više nego muškarac. Ali nikad osudu kao što žene trpe, neće trpeti muškarci. Ti ako si promenio više devojaka, ti si wow, svaka ti čast, ti si šmeker, ti si faca, ti si u centru pažnje i sve trče za tobom. Što si ih više promenio, to više trče za tobom u realitiju. Pa jeste to tako, ali je i drugačije. A kad si žensko, onda lepi se. Da, lepi se, to ti je to. To ti je do kraja života. I prosto svaki put kad krene svađa, to ti se spominje nabija na nos. Tako da, mnogo je teža ženama, veruj mi. Ljudi misle kao ti si žensko, ti možeš zbog ovog, zbog onog, znaš, da manipulišeš muškarcima, da radiš šta hoćeš, nije tako. Ali pazi, evo, ne mora da, znaš zašto? Zato što žena, ispostavite se da žena u realitiju je spremna na sve. Evo, na primjer, bili smo s Anđelom. Anđela je bila u 5. sezoni Presveta. Da. I Mate, nemoj da me diraš za ruku, gleda otac, gleda majka, što će mi reći ovi dolje. I onda je ušla u sljedeću sezonu gde je pokazala neku novu dimenziju reality. Znaš šta ti je karma? Ona je, na primjer, jednog učesnika realitija koji je on meni pričao jako ružne stvari iz mog privatnog života, ona je potencirala da on to ispriča javno. I smejala se tome. Ko to? Anđela. Ko je pričao? Ajoj. Dobro, ajde, ne moraš ga nekad. Stvarno ne bi da spominjem. I na sudu sam bila s tom osobom i to sve. Tu su bile neke, da li prepiske, fotografije, ne znam. Uglavnom, te fotografije njemu poslala moja drugarica koja je htjela na konto mene da uđe u reality. I to ti je karma, da se sad njoj to dešava, razumeš? Ti si nagovarala njega i smejala se svemu tome, jer ja sam gledala te klipove s polja, a bila si kao dobra sa mnom. I sad vidiš kako je to, razumeš? Ali žao mi je, iskreno žao mi je, svake devojke mi je žao, ne treba to teško je to pretrpeti. To je baš psihičko zlostavljanje. Međutim, ona mi deluje toliko isfolirano, da prosto nikad ne mogu da je poverujem, šta god da kaže. A kako je ti veza njena sa Gastosom? Smiješno. Ja sam u početku jako bila za njih, bili su mi slatki, simpatični, ko klinci kad su se muvali, kao neka španska serija. A jeste, Rebelde. Tako, taj fazon, znaš, sve do momenta dok nisu ušli neku ozbiljniju vezu i odnos, gde više ne znam ko je više isfoliraniji. Ko više glumi tu, razumeš? Jer su videli da to ide podrška, pokloni, pitanja, razumeš? Forsiraju to forsiraju na silu. Nekako mi tako deluje sa strane, gledam, forsiraju na silu i znam i da će me zbog ovoga opljuvati isto. Imaju i oni dosta fanatika, tako da iskreno zabole me. Nisu mi jedno za drugo. Ne znam, dva različita su. Nekako mi ona pored njega, on ima tu neku harizmu, energiju, znaš, što je god, uvek je zabavan, duhovit, uvek nađe neki način da bude u centru pažnje. A ona mi je, ne znam, kako bi to pisala? Mrtvilo. Da, mrtvilo je, ali žao mi je što je se to dešava. A šta joj se dešava? Pa i ti klipovi i snimci što izlaze vezano za nju. A šta misliš, ona nije bila svesna da će to kad tada izaći? Ali znaš šta je sve to dovelo do tog mesta da ona bude žrtva sad trenutno? Sve to što su je napadali, sad ona ispada žrtva i sad su svi na njenoj strani kao okej, ali zašto nisu tako prema svima? Ne razumem. Jedino kad je kad je priča neka u centru pažnje, onda od te osobe, od te persone naprave žrtvu, bez obzira šta ona sve radila i kakva je bila, prosto nađu način da naprave od nje nešto što možda i nije. A kad si po strani, onda ih boli ovo i onda te napadaju i pljuju. Tako da, ali to je samo u reality, mislim, oni ne vide naslove, ne vide komentare sve i kakvi su i nemaju skroz dodir sa publikom, nemaju pravo pitanje koje bi sigurno dobili. Ja sam imala dodira sa njom s polja, sretala smo se, mislim, u tom momentu sam stvarno izlazila često i sa društvom i s drugaricama, uvek sam je srela tu u gradu, tako da sam znala da izlazim non stop, razumeš? Nekako je nisam smatrala kao devojku koja bi izlazila svaku noć, ali ja sam tako sretala po klubovima i to sve.
Mislim da nije loša osoba, samo previše se folira i kad bi bila ono što jeste, kad bi bila 100% Anđela, mislim da bi stvarno zavolali zbog toga što jeste. Jer generalno dubini duše je bila neko ko je svima nama i pomagao, iako je smatri sa škrticom i s tipsom. Ja znam evo lično po sebi da mi je uvek bila tu. Tipa, i kad je se spava, ona je uvek tela i frizuru da mi napravi, da mi da ako nešto nemamo tih namirnica. Stvarno nije bila škrta prema onome koga voli. Tako da, ne znam šta bih rekla. Da li imam lepo, nemam lepo mišljenje, ravna linija, iskreno. Da mi je krivo zbog toga što joj se dešava, krivo mi, kažem ti, ja sam na strani žena, zato što sam i ja sama prošla taj pakao i znam kako je to, tako da lako je muškarcima, ipak je teže ženama. Jel misliš da je tako? Znam. Pa nije baš skroz. Jeste. Teško i muškarcima. O, stvarno. Evo, šta misliš onda o Terzi i Milici? Evo, Terza je bio... Ne mislim. Terza je bio kukao, plakao. Pa ne znam. Jel ti podržavaš što je Milica trudna ušla u reality? Ne. Ne, zato što čemu potreba da ti forsiraš tu priču, znaš šta se sve izdešavalo, pustiš neka ide. Mislim, šta će ti više takva persona pored tebe i pored tvog deteta, onda je on bio sa tobom i žrtvovao se za taj odnos i zaradio i izašao napolju sa parama i posvetio se tebi. Čemu potreba da ti sad kao... Ona je videla vjerojatno da ima podršku s polja i onda kao aj sada uđem. Nije bilo potrebe, mislim da ti je bilo dovoljno stresa i bez toga, posebno prvenstveno zbog bebe, trebaš o njoj da razmišljaš, da će onda da... Mislim, hvala Bogu, sad je sve u super. Tako da i ti live-ovi nisu potrebni gde čita hejt komentare. Sve to utiče na trudnice. Trudnice, mislim, devojke koje su trudne, prosto sve drugačije posmatraju, doživljavaju, tako da nije bilo potreba, ali eto, ušla je, to je njen izbor i je. Ali misliš da ona kalkuliše ili je to ciljeno uradila, ajde, dete realitija, malo medijski? Pa, verovatno slabo ko bi odbio takvu ponudu. Da je u toj situaciji, prosto mi reality igrači težimo ka tim nekim stvarima, da budemo u centru pažnje, da bude fokus na nama. Tako da s neke strane i razumem zašto je ušla. S druge strane, vjerojatno i dobar novac. Jer ni ona napolju nije imala neki sad, da kažem, posao, da može, znaš, da tu i to dete, to je jako teško. Jako teško je kad si samo hrana. A kako drugi onda ženi, naprimjer? Kako neka druga žena koja je trudna, isto se razvela, ostavljena sama, nema nikog, podstanarka je, a ne uđe, na primjer, u reality? Znaš, meni je uvek bilo to kao, zašto je uvek devojka iz realitija ima legitimitet samo zato što, kao, pa šta će, kao, znaš, kao, sad je ona jedna jedinka koja je trudna, ostavio je momak, muž, nebitno i morala je da uđe u reality. Ali to ti sve do ličnosti, kakva si ličnost. Naprimjer, meni to da se izdešavalo, ja sam dovoljno jaka i stabilna da nikad ne bih ušla. Nekako mi je to ispod časti da ja ulazim, da se nekom tamo pravdam sad, ali eto, nemaju prosto, ne znaš kako, vide kako to funkcioniše, da si žrtva napolju, vide da te ljudi prosto su te zavoleli. Oni nju u prethodnu sezonu nisu voleli. Imala je jako negativne komentare i sve to i sad odjednom ispada wow, razumeš, svetica. Tako da ja razumem za te strane, ušla je ciljano. Po meni barem, ušla je ciljano, sad sam super, sad sam wow, tu je i to dete, razumeš, uzet ću parice, ispašću top, izaći ću napolje s paricama, sva srećno zadovoljna, tako da ja razumem, okej. Ali smatram da to nije jaka persona, razumeš? Neko ko je jak, iznese sve to sam, stoji na nogama i meni nekako to, imam više dostojanstva nego ovo što je on uradio. Onda ispada da je ona mogla da se slika iz OnlyFans. Mislim, isto je kao vid zarade, razumeš? Uslikaš se... Kako ne? Ne, mislim... Koja je razlika? Ogromna je razlika. Kako nije razlika? Pa ne mora ona sad da se raščepi, razumiješ? Pa ne mora, ona može da napravi svoj kontent kako njoj odgovara. Ne, i ona snima na TikToku koliko sam videla, tako da... OnlyFans mi je nešto... Ne znam. Ja, na primjer... Jel bi smela ti da se slika za OnlyFans? Ne, ali jako imam provokativna fotografija, da prosto ona, znaš, kao u fazonu... Samo ti još te nema na platformi. Moj Instagram je kao OnlyFans, ali ne do te mere da se skidam sad da neko moj gleda intimne delove tela, to mi nekako, više to volim za 4 zida, za svoju neku personu, a da se skidam za neke matorce koji će tamo da balave na mojim slikama, nekako baš mi je odvratno, iskreno. Ja sam stvarno neko ko voli da se tako i oskudno oblači i da prosto izazivam. Ali ne u fazonu da stvarno dajem sve na tacni, tako da jako mi je jadno to. Međutim, evo sad ću ti dati primjer, ja sam sa Anđelom Vešticom, čule smo se u posljednje vrijeme, stupile smo u neki kontakt i iz njene te priče shvatam da
jeste odlično zaradi to sve, ali ko ima želudac, ok, neka radi. Anđela je jako dobra devojka i, na primer, bez obzira na sve to, na pare i to sve, toliko je emocija ima, toliko je povređena, da razumeš, to sve vremenom psihički te spopada i te slike i poruke. Zato što ti se probudiš jedno jutro i shvatiš, ja moram da se slikam go nekome. Razumeš? Jako jadno. Je to onda pogrešan život živi? Pa s obzirom šta je sve ostvarila, neću sad da ciljano idem na nju, ali generalno... Ne, uopšte kao u globalu nebitno ona, bilo koje. Evo što se tiče devojaka u OnlyFansu, mislim, dosta ih ima. Meni je For You page toliko zastupljen sa tim devojkama koje i meni, vala, sad svaka je... Svaka druga je ona, bukvalno, posjetite moj sajt. Mislim, u svetu to ništa nije čudno. Mislim, u svetu je sve normalno, razumeš? Kod nas je to malo drugačije, ali jadno mi je da ti snimaš tipa svoje intimne odnose. Bolje onda, ne razumem, ide u porno industriju, brate. Radi. Preko u Ameriku. Ako već voliš da te gledaju, bar idi preko, ne znam. Jadno mi je. Ja, evo i sad sam oskudno obučena, ali ja volim to da ima neku dozu. Ne da neko gleda moje intimne delove. Dobro, malo nezgodan je to. Mislim, ja podržavam se neki Milicu ušao u reality. Mislim, nisam ušao ja. Ako je to njen način da se izbori da zaradi... Dejana, mene nekad sramota, evo sad mi izašao spot, mene nekad sramota, tipa kad tako trebam nekom od starih ljudi neko da posluša moju pesmu, jedno sramota, znaš, bila sam u spotu polugola, šta ću da kažem? Stvarno? Da, tako da, nekad i nešto... Dobro, sad su spotovi, stvarno, znaš, kao, ima ona fora, ne znam, za kao u komentar, pustio je spot od ne znam koje pevačici, kao ulazi Mikijeva u sobu, on kao prebaci na porno. Državala mi se to izvod mojih... Eto, znači kod tebe sam to onda pročitao. Šalim se, ne. Volim provokaciju, volim to, ali generalno 90% pevačica tako funkcioniše danas. Što više golije, što više koža, mislim, to je uspešnije, realno. Bez obzira koliko ti se onda naklati nekih paćenika, pijanih majmuna i paćenika i nekih psihopata? Koliko hoćeš. Mislim, meni je DM prepun toga, ali ja tako uzmem u nekim momentima kad mi je dosadno listem i smijem se sa drugaricama. I kad im vidiš slike. Ali dosta ih ima i oženjenih, mislim, strašno. Jer im kontaktiraš ženu? Kao ovaj tvoj mi piše. Ne odgovaram, samo blokiram. Ne. Mislim, i to je nekako nivo da se spustiš dole. Mislim, sad koga... Ako ona nije svesna, ako ne vidi neke stvari, mislim, ja ću baš otvoriti oči. Verovatno, ako meni ne piše, ali piše nekoj drugoj. Ali rekla si malo presi na strani žena. Jesam, pa trebala bi onda da uzmeš da pošliš, čao, vidiš, evo, ovo je tvoj. Ali veruj mi, sigurno on je u fazonu APP, ako prođe, ko zna kome je još poslao tu istu poruku. Tako da, ne znam šta bi ti rekla. Da on tu ujutru uz kafu samo šalje. Negde, privodimo emisiju kraju, jer bi promenila nešto u životu? Da. Šta? Pa eto, taj reality. Volela bih da ga izbrišem gumicom, zato što i pre toga, snimala sam te pesme i to sve, ulagala sam. Mislim da postoji način da van tog realitija uspeš, možda teži i duži, ali koliko sam ja uporna devojčica, uspela bih. Tako da jeste mi pomogao na taj način da sad ja, na primjer, sedim ovde sa tobom i pričam o svemu ovome. S druge strane, pričamo o nekim temama koje bih voljela da nisu teme, razumeš? Tako da, reality bih obrisala i ta neka imena koja se kače za mene. To ispada mi sve. I ta neka imena koja se kače za mene, jer sad trenutno nikad ih ne bi prikačila, nego bih odbačila, ako mogu. Na koga misliš to? Pa na većinu, mislim da generalno na sve. Eto. Ja bi baš sve mogla da promeniš. Pa ja bih volela. Ne, kao kad menjaš nešto, šta ako to ne bi danas bila ti, sa tim svim istim iskustvom, sa znanjem, sa... Bilo bi mi dosadno možda. Sve ovo jeste okej, sve to ima svoje mane i vrline, ali bilo bi mi dosadno. Jer prosto kad gledam tako neke ljude sa strane, imaju neki normalan život, posao, porodice i to sve, jako je dosadno. Ja ne volim monotoniju. Ja sama sebi napravim neki užitak. Meni kad dune vetar, idem gde hoću, radim šta hoću. Takva sam osoba i takvu i osobu tražim pored sebe. Bilo bi mi dosadno, možda ne bih videla neke stvari, upoznala neki svet, a to je jako interesantno i zanimljivo, jer upućen si u neke stvari i sve što se plasira na TV-u znaš da nije istina. Ti si svestan svega kako sve to funkcioniše i ne sekiraš se. Tako da, sve ovo zanimljivo s jedne strane, znaš. Zanimljivo, interesantno, naučiš nešto, sazriš i budeš u fazonu kao da si
neću ja sad nikog da vređam, ali i da si iznad tih normalnih ljudi, jer prosto si imao taj doživljaj, video si svašta nešto, oni možda nikad neće to ni videti, razumeš? Pa jeste, ali pazi ovo, za kraj, ko te je više ispovređivao? Prijatelji ili neki momak, ljubav? Svako na svoj način. Ali tu negde. Davala sam se previše. Skoro sam pročitala nešto kao u fazonu, kaže, Bog te pošalja u život nekih osoba da im pokaže šta je ljubav, a njih pošalja u tvoj život da ti zapravo daju do znanja koliko treba sebe da voliš i da ceniš. Tako da to mi je nekako ostalo za nauk. Ipak si ti ostaješ sam za sebe, trebaš sebe ceniti da bi te drugi cenili. Tako da nemam više vremena za gubljenje na prijatelje. Ja imam neke prijatelje od malih nogu koji ta prijateljstva dan danas traju, mislim da mi ih je dovoljno, njih par da nabrojim na ruci, sasvim dovoljno za ceo život, da može da se osloniš na nekoga, da ga zoveš kad god je potreban, ovo sve ostalo piši propalo. To je sve korist. Jel korist? Jeste. Yes, ja uvek kažem, reality prijateljstva su u 98% slučaja ima izuzetaka. Sitnica. Da. Ja kažem, ja imam par ljudi stvarno s kojima sam dobar. Ali znaš šta, to je sve nametnuto. Ti nisi želeo da njih upoznaš. Nije to bilo, znaš, od srca, nego ti je nametnuto, nemaš izbor i ajde tako. Biraj. Od svih tih izaberi kao neko ko ti prija iole. I tako vremenom, to je stvarno 10 meseci, pritom ja sam bila skoro 3 godine kad se sve sabere veliko razdoblje da upoznaš nekoga i da se vežeš sa nekoga, tako da eto. Jeste, reality je čudno mesto za upoznavanje generalno i upoznaš kakav je neko, u stvari ga ne upoznaš tek kad izađeš napolje. Ja sam dosta ljudi tek upoznao kada sam izašao napolje i neki ljudi su mi se svidjeli, neki ne, ali niko ne zna ni da li su mi se svidjeli ili ne, nekako to sam ja selektovao, da li ne vidim poruku na Instagramu ili lajkujem pa me nema, ali nekako napravim tu selekciju zato što sam manje u tom krugu koji je reality, bit ću srećniji. Jer svi se vrte u krug i neko će me potkačiti taman kad me je najlepše i onda opet upadaš u isti vjer. Iskoristit će to tvoje, da kažem, prisustvo. Da, to si upravo. Jeste. Negde za kraj, ili imaš nešto da kažeš? Poslušajte moju novu pesmu Probisveti. To mi je nekako najbitnije od svega ovoga. Šalim se. Ne, izašla mi je pesma, radim drugu pesmu. Trenutno je to je moj svet gde ja plovim, gde želim da uspem. Hvala ti na pozivu. Baš si me iznenadio, još jednom da ti kažem, nakon svega što si onako lepo o meni rekao. I nisam htjela da ovo bude provokacija na tuđi račun. Rekla sam ti da više nemam kome da se pravdam. Dovoljno sam ja trpela neke stvari, tako da prosto, ajde kažem, i zahvalnost na svemu što si rekao za mene i pritom objektivno gledajući imaš super emisije, tako da i viralne su i to je meni plus, gledam sebe naravno. Da. Tako da nadam se sam lepa ispala, eto to. Hvala ti puno što si došla. I znam da će biti svakakvih komentara, generalno ja kad pričam... Navikli smo. Da, navikli smo nekako, to je ono... Slobodno udrite. To je u opisu posla, znaš kao, mora tako da bude. I znaš šta mi je drago, na primjer, nisam te vidio koliko dugo, pa 3 godine, ako ne i jače. Da. I drago mi je da vidim da si napredovala i drago mi je da se ne vraćaš u reality. Ja sam svima rekao, kogod mi je došao da gostuje, da smo bili u sezoni, šta god da su pokrenuli napolju, rekao sam, slobodno me taguj, ako trebaš da me povežeš na bilo šta, na kolaboraciju, saradnju. Nije mi teško i nije mi problem zato što mi je drago da se ljudi ne vraćaju u reality. Ne da je reality kao nemoj nikad, nego promeniti život. Da bude jedina opcija u životu. To je onda katastrofa. I drago mi je da vidim da napreduješ, da si kupila stan, da si kupila kola, da idu pesme, poslušajte Marijaninu pesmu. Probisveti. Kako? Probisveti. Probisveti. Sad ćemo da slušamo odmah ovde. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Lajkujte ovu emisiju, pijte divnu vodu, Tim Interijer namještaj, talisman krojač brendova za rasvetu, cveće, natura, dekor firma, da sve izgleda ovako brutalno. Šta da vam kažem? Ako imate neko ko hoće da ide u reality, nemojte da ide u reality, nek ode na TikTok, to je laka para za godinu dana. Ili OnlyFans, da. Slobodno promovišite vaše telo. Pazite šta radite, pazite ko će vam biti prijatelj, testirajte sve, što manje prijatelja, to ste srećniji i što bolji krug ljudi, srećeni ste i pićete divnu vodu, voda će vam biti i slatka i slana, ali ako ste s pogrešnim ljudima, bit će gorka i ja vas ljubim i pokrivam, laku noć.